I pozdrav svim ljudima, ime Bogdan, danas ćemo igrati Minecraft Games na MC. Ovo nije Sword Games. Danas ćemo igrati Mineplex Evolution. Znači, ako ne znate šta ovo igra, vi ste prvo počinjete sa Iron Golemom i vaš zadatak je da ubijete jednog Iron Golema ili bilo koga i onda se vi evoluirate na novi nivo, a novi nivo je Iron Blaze, tako je, ja mislim dobro. Oboje smo skočili i iskoristili nešto specijalno i ja ne mogu ovolika da ubijem. Ajde, daj sam crko ponovo, ajde. Mogu ja to. Znači ovdje je cilj ko prvi dođe do 6, to je pogođe, taj je pobedio. Oni su već svi blazeovi, ja sam tek sad, ja sam velika, ja sam mogla se evolujem. Znači fora ovdje se sakrijete, držite shift i evolujete se i kada ovo prođe, tu vi idete na novi nivo. Eto ga, ja sam sada blaze, blaze. Sada sam blaze, znači level 1, ja sam tu, na listi boljih. Idemo sada da ubijem nekoga, 10 blazera, ne blazera. I da, ja kao blaze ne mogu da idem u vodu. Što je logično. Samo jedina glupost mi je to... Ne, beži, šta ga ja pucam? Kako me on udara s te... Odakle ja primam damage? Ne, ko me udara? Je me to on udarao? Ja uopšte nisam skontao ko je mene udara. Mene neko udara, ali ja njega ne vidim. Okej, zanimljivo. A, ti se evolvuješ, ja tako je najviše volim. Ne, ma nemoj da me... A šta, ti si njega kao ubio i sad hoćeš da pobegneš. Neće moći, druže. Ti si moj kill, sad ja radim to što sam radio tebi, samo da me niko ne provali. Molim te, to. Znači, bukvalno sam pobegao onom Iron Golemu za 3 sekunde. Stotinka nas je delala od udarca. Znači, ekstra, ali ja sam ipak uspeo to i ja ću sad ovog lika da gađam. Šta, ti si Blaze pa kao nešto ti meni glumiš, ajde sad, beži tamo, beži. Mogu da se evolvujem u HBB-u, ne mogu. Au, ovo boli, brzo, evolve. Ne mogu da varam, ubio me, znači bio sam veoma blizu evolva. Ne veze, mogu ja to, još uvijek mogu da pobedim. Dođi, to. Tuci. Pogodio sam ga sa kabebom, to. Nemoj, pa da, moguće još jedan da se stvorio. Je li to isti taj? Nije to isti taj, ja ovo ne mogu veram, ovaj Mr. Maggot nas razbija. Ne, on razbija sa mene. Ovo je Lexa jedan, kako se već zove, ne znam je li on sa Balkana ili kako se... Ja sam ovog pogodio sa kabebom jedan, to verovatno boli, mogu da nagađam. Uspeo sam, beži bre pauku. Ubit ću i tebe. Se kaže pauku ili pauču? Ja mislim da se kaže pauču, a ne pauku. Ja je moja gramatika. Sad ovdje shift, ovdje me nećete naći, idemo na treći nivo, idemo na treći smo nivo, idemo koji je sljedeći, slime, ja mislim slime, ne, creeper pa slime. Ovaj lik, ovaj lik je kokoška, ja mislim. Aha, ti si to meni namjerno uradio, da me ubiješ, a ti će sad da crkneš zbog toga. Ne, ali stvarno što više evoluirate, to ćete biti lošiji, imat ćete lošiji health i jači će boleti napadi drugih. Zato je fora da tučete svog, a ne neko koji je slična evolucija. Ne, ova kokoška ne smije me ubije. Ne. Sam ja kriv? Nisam ja kriv, ovaj lik me ubio, ali ovaj lik je pobedio. Dobro, to je bila jedna runda, mi idemo u sljedeću. Znači ljudi, ja još uvijek ne verujem da sam ja izgubio u onom Hunger Gamesu, tako da još uvijek sam zbog toga dosta ljudi i želeo bi da vas izvinim, zato snimam ovaj drugi video, 2 videa danas. Tako da, eto, ja se nadam da ćete vi uživati i ostavite like ako možete i idemo mi u tu drugu rundu. Evo nas u toj drugoj rundi, znači ja odmah idem na ovog lika. 3, 4, skoči, pam! Ja sam njemu nešto skinula. Ova dvojica se fajtaju, ja ću samo da skočim. Hoću da iskoristim onu moć, ali ne mogu. Ja sam uspio da ubijem lika. Pam! Sad se vas dvojica tucite. Ne, a sad će ovaj da ide na mene. Ajde, beži bre. Kako sam ja to sam sebe ubio ili na mene ubio? Ja sam skočio i nije mogao da me udari. To sam ja sam sebe izgleda ubio. Ovi su već blazeovi, nije fair. Tucite se blazeovi. Trebalo bi sad da ih ubijemo obojicu. Ne mogu da udarim ovog. Bravo, ubio sam jednog.
A fora ja sam sebi govorim bravo. Kažem ja u vodu, neći ti meni. Ma samo izvoli pucati. Ok, ovaj će da pucat će se ova dvojica. Bežim ja odavde. Nema vreme, to, sada, brzo je Evolve. Evolve, ajmo na drugi nivo, možemo, to, uspeo sam drugi nivo. Idemo sada smo Blaze, ja ne mogu da se setim ni više ni koji su. Znači, bukvalno sam pred 15 sekundi igrao ovu igru. I ja sam već zaboravio koji su rankovi, kako ide po redu evolucija. Ok, sad ću ja tebe da ubijem. Čini mi se koji rankovi zaradi nije. Bam! Tako sam i mislio, mrtav ćeš biti i ti. Beži. Da, vi se tučete slobodno. Znači, slobodno dok se vi tučete, ja ću samo da se evolvujem. I ovo mi je bila glupa greška, trebali su da idu, trebali su da idu obojica na mene zato što sam ja bio Blaze, a oni su bili golemi, znači mogu da me ubiju mnogo lakše. Ali oni su se zeznuli. Znači, ovo je posljednja runda koju ću danas odigrati, moram ovo da dobijem. Brzo Evolve. Vola bi da imam malo quick Evolvera. A ovaj lik neće. A i ovaj lik mora se evolvuje, ovaj neće da me ubije. Dobro, ja sam dao tebi, ti si dao meni, to je pošteno. Ja sam sada Creeper, idemo. Za sada smo dobri, samo ja i taj neki 87 Lexa smo tu. Ti si meni dao da se evolvujem i ja sam tebi, ali smo se sada i zato sam ti ja sad ubijao. Neće stići do mene ovaj Elmar, nije stigao do mene, ja sam sada 4. nivo Slime. Znači još je ostao Slime i kokoška i ja idem. I ja sam pobedio, ali sada to ne može još da se zna. Znači tek će sad ljudi da počinju da me stižu. Ja ću ovo da iskoristim, tu će pauka. Ubio sam ga sigurno. Sigurno je mrtav. To, tako sam i mislio. Brzo se evoluiraj, molim te, mogu ja to. Dobre, kokoška. Ja sam kokoška, znači mogu pobedim. Vodim ovog. Vodim lika, znači kokoška ima ovo, da, tako je, kokoška ima ovo. Jaja su je jaka, ali... Ubi Blaze. Brzo, to, ubio sam Blaze. Moram da bežim. Brzo. Mogu pobedim. To! Pobeda! Pobeda ljudi, znači uspjeli smo da pobedimo ovu igru. Evo to je moje izvinjenje za ono što sam bio onako glup i retardiran. Evo, GG. Evo, izvolite GG. Znači, to je bilo sve od ovog klipa, nadam se da ste uživali i mi se vidimo u sljedećem klipu. Doviđenja.